Pa evo, ja sam jako sretan što nam je uspelo dan pre festivala da napravimo taj, to sam ja pre i ti Vesna si se složila s tim da imamo jedan dan pre festivala, pa da. Kao, da tako kažem, regionalni uvod u festival, jedno koncertno veče, sad je to u studiju M, u okviru M ključ emisije. Ali to je moj nekako lična želja bila od uvek da imamo, da podržimo naše muzičare, znači da ne postane festival koji nije, koji ne podržava lokalne i dobre bendove i muzičare samo zato što su lokalni. Tako da je to je moja tajna festivala. Super je što se nastavlja saradnja Dortmunda i Novog Sada sa tim big bandom, što je inače jako dobra stvar da se povezujemo preko muzike, kulture. Drago me što je tu Duško Gojković, koji je ono, jedan od naših svetski, redkih ona. Svetskih, da, velikana džeza, koji je rame uz rame svih ostalih velikana, ne samo naših, nego i stranih. Druga tajna ovog festivala, što ti nisi napomenula, da je to sad postao vokalni festival, festival vokalnog džeza. To su oni već otkrili sigurno. Znači svaki dan imamo, tako da ljubitelji vokalnog džeza su... Biće srećni, valjda. Biće srećni, da. Meni je lično jako drago što svira Mark Turner, koji je saksofonista, i Tony Lakatoš, koji je isto jedan od mojih idola, koji još, mislim, u punoj snazi, i konačno da sviramo na istom festivalu, ja ga već znam godinama, ali sad evo, i Kevin Mahogany, koji je jedan od velikih vokalista našeg vremena, mislim da je bio postao najpoznatiji sa filmom Kansas City. Je li tako, Vlado? Naći ćemo u biografiji. Tako da on, to je režiser Altman, Kansas City, film iz 90-ih. Jako zanimljiv film, i tamo je Kevin Mahogany stekao svetsku slavu, da tako kažem. Ne samo tamo, sa drugim snimcima i izvođenjima. Moram sad isto moj projekat da spomenem. Sandrin ili tvoj? Pa da kažem, porodični. Naš, vaš. Da, zavisi. Mi smo ove godine izdali jedan CD, dupli CD, koji je sa jedne strane vokalni, opet, s druge strane instrumentalni, sa nekom... sa light motivom pesama koje smo slušali kao klinci. Pošto je moja žena iz Bosne i Slovenije, onda je tu, ima par sevdalinki, sa moje strane ima tu nekih mađarskih, starogradskih i nekih šlagera. Tako da je to jedna, nadam se, zanimljiva kombinacija vokalnog i instrumentalnog džeza.